Sada je vreme da čujemo i našu koleginicu Mariju Janković koja se nalazi u Nišu i javlja nam se iz Niša. Marija, dobro jutro još jednom, imali smo prilike da se čujemo i jutros, međutim sada sa novim informacijama. Dobro jutro. Dobro jutro, Krune, još jednom, tako je, nove informacije što se tiče Niša i jedna saobraćajna nesreća dogodila se upravo na autoputu. Dobro jutro, Krune, još jednom, tako je. Dogodila se upravo na autoputu Vranje Niš, tačnije kod Leskovca, tačnije kod sela Jelošnica. Jedna mama sa dvoje dece sletala je sa puta 200 metra od tog mosta u tom selu. Mama je 88. godište. Su jako male, 2022. i 2020. To što znači da je jednogodišnjak i trogodišnjak u pitanju. Kako smo nezvanično saznali, hitna pomoć je reagovala vrlo brzo i nema nekih većih povreda. Što se tiče nereda na našim ulicama, u noći za nama je protekla poprilično mirno, nema nekih većih zadržavanja osim onih zbog naravno prekoračene brzine i zbog vožnje sa nekom dozom promila u krvi, što je nekako i dalje neizbežno da prođe barem jedna noć bez toga. Što se tiče vatrogasno-spasilačke brigade, nije imala posla večeras, a što se tiče hitne pomoći u Nišu, juče je intervenisala na terenu 109 puta, od toga 425 poziva stiglo je na sam broj 194. Ljudi su uglavnom zvali zbog povišenog krvnog pritiska, zbog povišene telesne temperature i zbog uznemirenosti. Jedna osoba je bila u teškom stanju i ona je prevežena odmah potom za Beograd. Mi dalje moramo nekako da iskoristimo tu priliku s obzirom da ove nesreće ne jenjavaju nekako u našoj okolini, u našem gradu, naravno u svim većim gradovima, nekako su prečeste. Čini mi se danas će padati kiša tokom celog dana, sutra nas takođe očekuje, kolovozi su mokri, u nekim delovima smanjena je vidljivost zbog magle, tako da molim vas, apsolutna koncentracija i apsolutna opreznost pri vožnji, ali i svim drugim učesnicima u saobraćaju, s obzirom da kod nas u Nišu izgleda najviše stradaju pešaci, gledajte kada prelazite ulicu. Toliko za sada, Kruna. Evo, čuli smo i poslednje informacije iz Niša.